Evo nas u predsedništvu Srbije. Pre 10 minuta predsednik Republike Aleksandar Vučić priredio prijem za evropske šampionke. Pored mene je najbolja među najboljima Sonja Vasić. Pre svega, Sonja, najiskrenije i najsrdačnije čestitke. Kako se osjećaš u ovom trenutku posle 6 utakmica i jedne četvrtine? Hvala. Zaista, mislim da ceo dan onako i dalje prevagam kako su mi emocije i zaista u suštini šta je to što smo uradile. Evo, mislim da tek sada kako se desio prijem kod predsednika i kako se približava balkon, da smo malo svesnije i da nas onako i hvata nas nervoza i euforija, jer nekako tu zaista osetiš ono sferu i ono ogromno ovo šta smo učinile. Ali mislim da će ipak trebati koji dan da se slegne, da zaista budem svesna, jer verujem da smo stvarno odradile nešto to ogromno za našu žensku košarku u Srbiji, ali i za ženski sport. Mislim da stvarno ovo je uspeh koji govori jako puno o karakteru našeg tima i o tome kakva je ličnost svako ovde, od igračice do poslednjeg člana stručnog štaba. Ti si bila i 2015. i evo sad posle 6 godina, da li to može da se poredi, na koji način? Pa, mislim, 2015. je stvarno bilo posebno, jer je to bio na neki način početak, prva titula i odmah zlato, i to je stvarno bilo ogromnih razmera i za nas nekako nešto što do nekada se nisi ni osuđivao da sanjaš, jer je stvarno delovalo nedostižno i mislim da smo otvorili vrata svim malim zemljama Evrope da veruju da je moguće postići tako nešto veliko, čak i ako ti je mala baza, ali sa nekim fanatičnim radom i malim ulaganjima, bukvalno čim se malo počelo da se ulaže u žensku košarku, rezultati su došli. Ove godine je to totalno duga priča, ove godine je dokaz da mi imamo kontinuitet, da smo mi već 6 godina u Evropi na vrhu, da se vraćamo već četvrti put sa medaljom i da to nije iznenađenje ili čudo, već da je to jedan kontinuitet u radu, što znači našeg stručnog štaba, što i samih igračica koje držimo do sebe, koje radimo individualno, koje se uvek trudimo da budemo što bolje i da predstavljamo ovu državu na najbolji način, tako da ova druga titula je zaista jedan neviđeni uspeh, da jedna generacija, eto, 6 godina kasnije uspe da ponovi tako nešto, za mnogi bi rekli generaciju koja je na zalasku. Pa kad muškarci evo nisu uspjeli, moraju žene, tako, jel malo ne peckanje? Pa dobro, ja kažem, stvarno je velika čast biti poslednjih godinu dve uspešniji od njih. Čudno je, jer mi jesmo i meni je velika čast biti uzor današnjim mladim devojčicama, da ima koga da gleda kada je u pitanju ženska košarka, ali većina nas je kao deca gledala našu mušku reprezentaciju i oni su bili naši idoli i nekako su nam pokazivali kako je moguće predstavljati Srbiju na najbolji mogući način u svetu, tako da sama mogućnost da poslednjih godina mi imamo koju medalju više od njih se čini nerealnom, ali zaista stvarno imponuje, jer oni su klasa i to se zna, muška reprezentacija Srbije u košarci je sinonim za uspeh. Najlepše hvala na odvojenom vremenu, najiskrenije čestitke, daj Bože da se vidimo negde tamo u avgustu ponovo, čekamo se ovde ili negde. Nadam se i ja, hvala puno. Hvala još jednom. Hvala.